Ajde, sasvim slučajno sam sreo ovde na mostu, u stvari nisam slučajno bio gde živite i predsednik ste mesne zajednice. Ovo je decenijski problem, ovaj kanal oko gradića. Vi imate neki predlog kako se uradi. I šta je tu problem? Problem kod ovog otoka je zato što je ostavljen jedan zub na sredini, da navodno Bistrica se ne bi vraćala u kanal koji je zapunjen kožama koje nisu predate u kožaru, nego su bačene u tu rupu, i treba da se taj zub očisti, da se skine nivo, da bi mogla voda da se utiče i pod osnovu da zahvate Bistricu jednom propisnom cevi, jer nekad je voda tekla oko kalea. Evo sad su pustili, sad ide voda, ali ovde... Ali slabo, treba jači mas. Ovde je usko grlo. Koji će da... Znači da se pročisti ovaj kanal? Da, tu da se pročisti ta rupa, jer ona je zapunjena muljem i otpadom svakakvim. Evo, voda otiče, vidite, ali ne tako mnogo. Vidim, ne tako mnogo. Jer ne dozvoljava taj bedem što ima, koji je napravljen da se ne bi vraćala Bistrička voda u kanal. Ali on sad pravi problem zato što se nakupio mulji otpad. Kako se zovete? Ja sam Đurić Goran, predsednik Saveta mesne zajednice Kale. Bilo bi dobro da se konačno reši ovaj kanal. Odlično bi bilo. Istorijska stvar. Jer pokrećemo akciju kompletnog stripivanja. Evo, i Sarlak smo očistili, sad imamo i tamo pored tunela. Bravo. Posjetit ćemo vas, obavezno. Možete i tamo da snimite šta smo izbetonirali, klupe postavili, borove nasadili. Svetlo da stavimo na Sarlak. Svetla obavezno, i to je u nekom planu da se napravi... Uvek kad imate nešto, javite. Da se napravi izletište, da bude lepotica Pirota. Kao nekada.